Klovn Packo i Pipi Duga Čarapa otvorili su ovogodišnje kulturno leto. Klovn uvek zabavan i smešan, a u njegovom kostimu krio se ovog puta glumac Fuad Tabučić, stari poznanik sa kulturnog leta. Nije nas bilo na kulturnim letima zadnjih par godina, dve, tri, ali sad su to već stasala neka nova generacija za ove tri godine. Tako da, uglavnom, klovnove svi vole i likove i crtaća i tako da mi pokušavamo onako to pošteno da uradimo i da lepo zabavimo decu sa ovim malim živim mjuziklom, jel, sa našom živom pesmom i igrom i glumom i to kod dece uvek dobro prolazi. Dođi, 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 dođi. Ovo je malo improvizacija, nije klasična priča kompletna o Pipi Dugoj Čarapi, nego smo mi iskombinovali jednog klovna slatkog koga ona uči kako da bude jak, kako da bude spreman za borbu, treba se bori u svom životu, da se ugleda na nju. I onda su oni u potrazi za svojim, nazovi, neprijateljima. I na kraju kroz igru i kroz vežbu i kroz smeh i interakciju sa decom izlaze na kraj sa svojim problemom. Za razliku od klovna, Pipi Dugu Čarapu danas sva deca ne znaju. Mnoga deca ne znaju, nažalost, jer ja mislim da je to jedan od stvarno lepših serijala. Ali s druge strane, ono što me večeras stvarno iznenadilo je da mnogo deca je došlo i reklo, jao, jesi li stvarno ti igrala Pipi u onoj seriji Pipa Duga Čarapa? Tako da, očigledno da se neke stare vrednosti vraćaju. Mališani su oduševljeno učestvovali u interakciji sa glumcima sa kojima su na kraju želili i da se fotografišu.